Anđelo, ja ti obećavam da ćemo se ovde viđati svake subote, sve dok ne dobijemo onaj plan rada hidroelektrane kao što smo ranije dobijali za svaki dan. Eno, dolazi jedno leto bez tebe. Živimo proleće bez tebe. Dok se ne oglase i taj EPS gore i ministarstvo, da li Zorana Mihajlović ili neko drugi, dok ne produže ovu ogradu, dok ne obezbede da ova deca koja šetaju gore budu sigurna. Nikada neću prihvatim da si ti bila kriva što si pokušala da opereš ruke. Da je voda bila ovakva, ti bi ostala živa. Da je Nišava bila ovakva, nadam se da bi ona devojka koja je pokušala da te spasi, da bi uspela. Eto, to su moje poruke jednog običnog čoveka koji je sticam okolnosti novinar tako dugo i razume život na svoj način.